Nastavno i nenastavno osoblje osnovne škole Radoje Domanović u Nišu dobilo je svoje uniforme. Nadaju se da će učenicima služiti kao uzor i da žele da im osim znanja prenesu i prave vrednosti i zaštite ih od nepristojnosti. Svaka ozbiljna institucija, pa i škola kao jedna od najozbiljnijih i najodgovornijih institucija u državi, je potrebno da ima svoj kodeks oblačenja i kodeks ponašanja. To je bio jedan razlog. Drugi razlog je taj što ćemo u narednom periodu uvesti uniforme i za učenike, a ovo je jedan pripremni period za njih kako bismo mi njima dali model ponašanja i mi smo naravno njima i uzor, kako bi oni svoje uniforme rado prihvatili. Učenici su sa osmehom dočekali novine i kako kažu jedva čekaju da septembra uskoče u svoje uniforme. Kako ti se dopadaju uniforme nastavnika? Pa nisam baš očekivao da će biti ovakve, ali lepe su. Pa meni se baš sviđa i baš je lepo i dizajnirano i baš mi se dopada ta ideja. Pokazuju da smo mi ta škola, imamo grb, imamo, svi su jednaki, ne postoji razlike između nas. Zaposleni u školi su oduševljeni dizajnom, a posebno im je drago što su na detaljima radili i učenici. Dopadaju mi se, inače sam pristalica da učenici nose uniforme, još bolje što smo im mi primer i pozitivna reakcija i kolega, naročito đaka, bili su pozitivno iznenađeni i baš su lepe reakcije. Ponosna sam što smo mi prva škola koja je to uvela. Šta nam je cilj? Prelep je osjećaj znati da pripadate nekome i da ste prepoznatljivi u nečemu. Uniforme nisu jedina novina u ovoj školi. Na inicijativu mnogih roditelja u školi je zabranjeno korišćenje mobilnih telefona. Cilj je podstaći decu na druženje, a i zaštititi ih od mogućeg internet nasilja. Ukidanje, da kažem, mobilnih telefona u vreme nastave je smanjio nesporazume kod dece, povećao verbalnu komunikaciju i povećao razrešavanje sukoba među decom verbalnim putem i mi smo na to zaista ponosni. Solidarišući se sa učenicima i nastavnici su se pridružili akciji i svoje mobilne telefone ne koriste u holu, učionici i dvorištu škole.